Dunja, upravo ste stigli iz Clermont-Ferrana, reci nam kakvi su tvoji utisci? Moji utisci su fenomenalni, ovo je bio veoma zanimljiv put. Upoznali smo se sa odličnim drugovima i sa francuskom kulturom, kao i obišli smo velike evropske gradove. Da li bi opet pošla na jedno ovakvo putovanje? Da, pošla bi. Ti ste sa ovog putovanja? Bili su dobri, mislim, mogli da bude bolje, lepo smo se proveli, poznali smo nove ljude, novu zemlju naravno. Kako ti se dopada ono što si video uz put? Obišli ste evropske, da kažemo, gradove, kako se dopada? Bilo lepo, njihova kultura stvarno lepa. Kristina, reci nam tvoji utisci sa ovog putovanja. Pre svega ovo putovanje, ovo je meni jako znači, jer smo vežbali dosta francuski jezik. Pored toga, družili smo se dosta sa našim vršnjacima iz Francuske, koji žive potpuno drugačiji način života od nas. Imali smo zajedno lepo vreme, zajedno i sa mojim drugarima iz Srbije i sa njima. I ovo putovanje je verovatno za mene najlepše putovanje do sada. Ono što je bio deo putovanja, to je poseta školi i poseta, da kažemo, tim časovima. Kakvi su tvoji utisci o obrazovnom sistemu, odnosno o pohađanju nastave u Francuskoj? Kod njih je potpuno drugačiji sistem obrazovanja, oni su po ceo dan u školi, imaju neku pauzu za ručak od 12 do 2 sata, ali generalno od 8 do 5 oni su u školi, što je malo naporno. Uče manje od nas, mislim ne manje, ali njih nekako usmeravaju više ka nekim naukama, odnosno pravcima koje njih interesuje i u onim stvarima koji su oni bolji, dok se kod nas je nekako ravnomerno to ceni. Iskreno mislim da smo nekako mi obrazovaniji od njih i imamo, mislim to je sada možda relativno, ali obrazovaniji smo od njih i videli smo da imamo više znanja iz engleskog jezika kao iz matematike, znači iz časovima smo bili tamo.